I evo, kao što sam vam i obećala, posle divne šetnje u Košutnjaku i punih kesa raznovrsnog lekovitog bilja, ja sam vam obećala šta možemo od toga da napravimo. Naravno, može salata od svega ovoga. Sećate se da smo prikupili ovu biljku koja se zove lučac, ima miris belog luka, ali ne ostavlja neprijatan zadah. Zatim sam vam posebno pomenula ovu lepljivi broć koji je izuzetna lekovita biljka za najteže bolesti. Zatim tu je i zečja stopa. Pogledajte video od šetnje po Košutnjaku pa ćete tačno i lepo videti te biljke kako stvarno izgleda. I sad vas samo podsjećam, evo je dobričica sa divnim lepim ljubičasto plavim cvetićima, odlična za bronhitis, i naravno mišjakinja koja se pokazala u poslednje vreme, nauka je potvrdila da ima neverovatne sposobnosti, a u tradiciji narodnoj se koristi za pravljanje raznih tinktura i sokova protiv najtežih bolesti. Recimo, kombinacija mišjakinje i lepljivog broća soka doprinosi boljoj razgradnji tumora, mioma na materici, cista na jajnicima. I evo sada ćemo, naravno tu je i ova biljka koju ne voli stoka da jede jer ima neprijatan miris i tako, ali je vrlo korisna u zdravstvenom pogledu i mi ćemo je antiupalne, antivirusne, i mi ćemo je staviti samo malo, eto, jedna, dve stabljičice. I sada, evo, ja sam hrpu tog bilja koje smo nakupili stavila malo da properem u vodi, a onda ih seckamo i u sokovnik. I evo, svega pola bilja koje sam nabrala na Košutnjaku sam iskoristila, i od te polovine dobijena je skoro puna čaša od 2 deci. Pogledajte samo kako je to zeleno. To je prirodna zelena boja koju vam preporučujem da pijete u gutljajima, i to samo pre jela. Evo, ostane nešto i zelenog koje možete još jednom da provučete kroz multipraktik sa malo vode, izdvojit će se još hlorofila, znači nemojte bacati ovo, iskoristite ga dok god ne postane usvetle ti celulozni delovi biljaka, a takođe ovaj ostatak možete koristiti i da pravite neke projice sa ovim zelenišem ili neku pitu sa možete da dodate dinstanog luka, malo pečuraka, ovog zelenog, malo limuna i možda malo mlevenog suncokreta, i dobit ćete kao neku pitu sa zeljem i sirom koja je vrlo ukusna, verujte, već sam to probala. A naravno, možete i neke ćuftice od njih da pravite. Znači, dobili ste jedan izuzetan zeleni eliksir. Znači, hlorofil je eliksir koji je najjači na našoj planeti. Znači, hlorofil je jedan neverovatni sastojak koji može da apsorbuje energiju sunca i da je uz pomoć naravno vode i ugljen dioksida koje biljka upije, da tu energiju sunca pretvori u hemijsku energiju prepunu hrane. Znači, ovo je antikancerogen, antiupalno sredstvo, antidijabetično, antivirusno, antibakterijsko, antireumatično, antiasmatično. Znači, ne postoji boljka koju ćete dobro da dobar boljitak da imate uz pomoć hlorofila, jeste zaista
ovaj eliksir koji svesrdno preporučujem i interesantno je da zapravo hlorofil je taj koji je vrlo sličan po hemijskoj strukturi i vitaminu B12 i hemoglobinu, prema tome dobro utiče i na jedno i na drugo, znači veoma je dobro sredstvo za sve one koji su stalno anemični, a sada da vidimo kako možemo da sačuvamo, jer ne možemo sve da popijemo da se ne pokvari. I evo ja sam sav sok koji sam dobila sipala u ovu specijalnu kesu koju možete da kupite svuda, a koja služi da bi se pravila ledene kockice sa vodom, vodene, na bazi vode ili na bazi soka, kako god. I uz pomoć ovog malog levka sam sipala negde više od dve čašice po dva deci, znači skoro pola litra soka se dobila. I evo, sada možete da tu kesu zamrznete i da svakoga dana vadite te kockice zaleđene i da stavljate u sok svojoj deci, tako da oni čak neće ni primetiti da su popili to, a bit će im jako zdravo, a vi možete i da pijete to po dve, tri kockice odjednom, naštinu naravno, bez ikakvih dodataka. Naravno, nemojte očekivati da to bude ukusno, jer to su lekovite biljke i kada ih pravite u salati, one su, morate malo da ih, da dodate nešto što je prepoznatljivo vašem ukusu, kao što je crni, beli luk i kupus, tako nešto slično, soli, limuna, ulja i tako. A ovo je znači jedan izuzetan eliksir i ne samo to, on je jedan od najjačih materija, supstanci koje, dakle, vrlo složeno jedinjenje na bazi hlorofila i na bazi onoga što biljke sama nosi sa sobom. Svaka od ovih biljaka je lekovita za sebe, tako da je ovo jedan jak detoksikant, znači ako hoćete da se detoksikujete sada u proleće, ovo možete raditi od mnogih biljaka, ali evo, sa najviše soka su onaj lepljivi broć i mišjakinja, tako da preferirajte njih. Ukoliko vam budu previše suve biljke koje ste doneli, dodajte malo vode da razredite dok meljete i tako. Možda ćete se malo i namučiti sa mlevenjem, ali verujte, ovo se isplati. Ovaj sok je eliksir koji će da detoksikuje vaše telo, koji će da uništi kancerogene naslage koje su se negde pojavile, koje će da zaustavi metastaze, koje će da reparira ceo vaš organizam i reparirat će, dakle, čak i vašu DNK. Znači, vredno je truda i evo, nadam se da sam vas ubedila da to uradite i da vam to neće biti teško. Slobodno, jedna kockica u neki sokić vaše dece u mnogome će popraviti njihovo zdravlje na svaki način, a naravno i za one koji su njihovi roditelji, bake i deke, svakako će biti izuzetno. Poznato je da hlorofil obnavlja hrskavicu, tako da, eto, još jednog razloga da ovo koristimo.